Dobro veče. Međunarodne okolnosti dugo nisu bile teže, ali su međunarodni odnosi, čini se, vrlo jasni. Finih rukavica su se odrekli i u diplomatskim porukama. Jasno je šta Srbiju čeka ako uvede sankcije Rusiji, jasno je šta je čeka ako ne uvede, jasno je da je politika i istok i zapad u ovom trenutku pod teretom da ne bude ni jedno ni drugo. Ako bi uopšte o tome odlučivao kada već više od dva meseca od izbora nisu konstituisani ni Skupština ni vlada. Dobra vest je ako je uopšte vest nakon dva meseca da je formirana Skupština Beograda, pa je tako bar jedan nivo vlasti počeo da se konstituiše. I vlast i opozicija tvrde da su pobedili u Beogradu, a jedino što je jasno je da je dosadašnja vlast formirala odborničku većinu i izglasala predsednika Skupštine Beograda. Ipak nisu imali 56 mandata koliko su na izborima dobile dve vladajuće koalicije, nego jedan više, 57. U redove vladajućih prešao je odbornik Vuk Stanić, koji je mandat dobio od građana kao deo liste NADA. Gost Marke razgovora je Miloš Jovanović, predsednik novog DSS-a, a na prethodnim izborima jedan od lidera koalicije NADA, upravo ove koalicije. Dobroveče, dobrodošli. Dakle, šta se to uopšte dogodilo? Znači, bez obzira što građani glasaju za liste, često ne znaju ko su ljudi koje će biti na tim listama koje su predstavili one koji su na vrhu lista. I baš ti kandidati nakon izbora postaju u stvari vlasnici mandata. I sad, kada sve to znate, kako je moguće da je tako na visoko na listi bio čovek koji je na izborima bio deo opozicije, a na dan formiranja Gradske skupštine odlučio da podrži vlast? Dobro večer, još jedan hvala na pozivu. Pa dobro pitanje. I tačno pitanje. I razočarat ću vas, nemam neki posebno pametan odgovor, niti suvisa odgovor. Inače, to je još jedan od razloga zašto ja zalažem za većinski izborni sistem. Dakle, ima niz razloga zašto je to dobro i za Srbiju da se ubije partitokratija ili to je partijska država u koju smo pretvorili zemlju. A između ostalog, i ovo je jedan od razloga koji bi trebalo prosto da, znate, ljudi na svoje ime dobiju prosto poverenje građana i onda su i odgovorni na svom imenu. Ovako se dešava da je jedan čovek koji, mislim, ja se nasmeo kad sam vidio mu najavu, zato što kad biste ga znali, da ga ne znam puno, on nije član moje stranke, dakle, on član naših, bio je član stranke našeg koalicijskog partnera. Ja sam ga nešto malo vidio kod njih, ali jedan onako... Sad ne sam da kažem do kraja što mislim, na kraju će me suditi, pa ću trošiti vreme u sudnici, gubiti vreme. Čudan, ajde tako kažem, jedna čudna osoba. Nisam siguran koliko je stabilan, sad to nije bitno, neću da ulazim dalje u to. On je nekako vrlo brzo počeo da nas napada, da nas kritikuje iz nekih lažnih razloga, zato što smo mi bili spremni da menjamo vlast u Beogradu. Ali mi smo to rekli za vreme izbora, dakle, nije to bila novost i nije smela da bude novost ni za njega. Dakle, vrlo brzo je počeo nas napada nakon završetka izbora. Ja sam u neka meta više puta na tim društvenim mrežama. Ja to ne pratim, ali mi prenose ljudi. I uradio je to što uradio. On je isključen bio pre toga od strane Poksa Vojislava Mihajlovića. Jeste dan pred. Dan pred, zato što je vratno najavio to što ću raditi. Ne znam što ga nisu ranije isključio. Gledajte, mislim, ne zaslužujem toliku pažnju. Kažem, pozovite ga u studiju, shvatit ćete zašto ovo govorim. A dobro, ali ajte, nije važno da on zaslužuje pažnju ili ne. Nisam ga ja stavila na listu. Ne, nisam ni ja. Sad dve stvari su to. Nisam ni ja. Prosto, ja jesam jedan od lidera koalicije NADA, ali moji odbornici su svi na broju. To je pitanje za naše prijatelje. Sad naši prijatelji možda imaju neki tu izgovor. Oni su imali neku vrstu unutrašnjeg trvenja i sporenja u sred kampanje. Oni su već to bili podelili, ta neka mesta. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, nije on bio toliko visoko, nije bio posljednji. Da budem sasvim otvoren, evo sad, pred građanima to kažem, mi smo ostvarili rezultate kojima smo zadovoljni, ali koji su bili na gornjoj granici naših procena. Dakle, nije on bio ni prvi, ni drugi, ni treći, ni peti, ni šesti, bio je sedmi. Dakle, nije bilo izgledno da će nužno on ući. Sad, zašto on bio baš na sedmom mestu, ja to ne znam. Ali ono što je najvažnije meni, i time zato ne bih ni dalje dužio, osim ako vi ne insistirate, možemo i nije nikakav problem, nije on tu ništa promenio. Dakle, ja čak ne verujem da je njemu nešto nuđeno od strane SNS-a. SNS bi ovo juče uradio sa Vukom, čak njime ne želim da mu spominjem, ni sa tom osobom, niti bez njega. Dakle, oni imaju 56 odbornika, imaju većinu. Taj dodatni glas ima apsolutno ništa, ne znači niti odlučujući za većinu, niti im daje neku stabilniju većinu. Dakle, sve to ostaje krhko, tesno. Pritom, to malo što ga znam i te priče od nekih kolega koji su malo tešnje sarađivali s njim tokom kampanje, nisam siguran da može bilo ko u njega da se pouzda. Nešto je nužno loš čovek, nego što tako ima neke uspone i padove u raspoloženju, to je ne bi dalje. A da li, kada ste rekli, taj sad nije bio ni peti, ni šesti, ni sedmi?
Bio je, ni peti, ni šesti, bio je sedmi. Ne, gledajte, to ste u pravu, neka odgovornost se tu postavlja. Ja sam to već postavio pitanje svojim koalicijskim partnerima i to ćemo rešavati unutar koalicije, a oni će rešavati unutar stranke svakako. Neko, to sasvim se slažem, potpuno se slažem s vama, neko treba snosi odgovornost za to što je taj čovek izašao, a na stranu što nas napada svakodnevno i mene lično, nego što je izašao pred govornicu, ja sam bio tu prisutan i nešto ispričao to, šta je ispričao. A da sam htjela da vas pitam, pošto ste vi pred osnivanje novog DSS-a, recimo jednu stvar koju ste istakli, je da stranka neće biti neko ko zapošljava i da hoćete da stranke prestanu da budu u stvari ono što zapošljava i daje ove radne knjižice. Pa kako ste vi čuli onda ono što je on izgovorio za skupštinskom govornicom? Opet kažem, čovek koji vam je do prekjuče bio na listi. Dakle, da će da podrži Nikodijevića za gradonačelnika, ali da će imati problema ako ih zaborave. Da, ali to je rekao u kontekstu vojnih ratnih veterana. Da podsjetim, on je samo sekretar tog udruženja, jel? Pa jeste, i on je vojni veteran. Ne neću dovoditi, ja sam juče baš pitao neke svoje kolege, ali znate vi gde on ratovao, koje jedinici, kada tačno? Pa se ispostavilo da niko ne zna, ali neću da sumnjam u tu činjenicu ako je to rekao. Da, on nije ovdje, ja stvarno ne mogu to sada da ga pitam. Neću ni ja, prosto to bi trebalo ja okrenuti slučaj, ali kažem, nije moj član, nije moj funkcioner, odnosno funkcioner moje stranke ili ti stranke kojim rukovodim trenutno. Tako da ne znam, ali to što je rekao, nisam ja to shvatio toliko pogrešno koliko ceo taj način prosto izađe da kaže da je bio, pa sad ne znam, ljuti se ne znam zbog čega, pa će on podržati jer je to nacionalna stranka SPS-a, Elta Nikodijević je član SPS-a, ali da je on to kao ratni veteran i da mora nešto da učine za njih, mislim, onako, mislim, čudesan je to čovek. Hajde da ne otvaramo dalje, kažem da kreće me sudi, gubit ću vreme. Da, to je tačno, čudesno je uopšte da vam je bio na listi, mislim, pa se to dogodilo, ali danima se citirao navodni izveštaj obaveštenih agencija. Evropskih obaveštenih, navodno, agencija, prema kome se navodio i trojanski konj u opoziciji. Ipak na sednici Skupštine grada, sem ovog jednog odbornika o kome smo sada govorili, niko nije promenio stranu. Vi mislite da postoji trojanski konj u opoziciji? Pa ne, ja mislim prvo da je cela ta priča prično neinteligentna o lažnoj i pravoj opoziciji. Mislim, u najavi sam video da jedni drugi tvrde da su pobedili. Ja ne tvrdim da sam pobedio. Meni je pobeda da preuzem odgovornost. Ja ne bežim od toga da želim da budem vlast. Čak nisam bežao od toga u izbornoj noći, pošto ne mogu sa Draganom Đilasom na republičkom nivou zbog ozbiljnih razloga političkih. Dakle, ni sa Dobricom Veselinović, ni sa bilo kim od te proevropske opozicije, briselske opozicije. Ja ću da rastem, kad kažem ja, mislim na svoju stranku i mi ćemo i mi inače dobijemo sve veće poverenje građana, ali to još uvijek nije dovoljno da preuzem odgovornost samostalno. Dakle, moram da negde koalicione partnere imam. Ja ih mogu imati ako proevropska opozicija to ne može biti, samo ovoj vladajućoj garnituri. Ja nikad nisam bežao od toga da kažem da bi bilo dobro za Srbiju da se mi složimo, ali pretpostavljam da se složimo oko političkih stvari. Samo politika je u pitanju. Ne sankcijama Rusiji, ne partitokratiji ili partijskom zapošljavanju, ne korupciji, ne... A to je vrlo malo izgledno. Ja sam čak i na pitanje nekih vaših kolega na televizijama i na medijima koje važe za, ajde da kažem, opozicione. Sad kad bi oni to čuli, rekli bi da su oni samo objektivni mediji, što nije baš sasvim tačno, nebitno. Recimo da su... Ali recimo da nećemo komentarisati. U svakom slučaju nisu bliski režimu. Dakle, nisam ni na tim televizijama imao problem da kažem da bih ja volao i da hoću da budem vlast, samo opet treba neka vrsta političkog dogovora, a njega nema. Dakle, ja ne vidim sebe kao pobednik ovih izbora, jer kad ste u poziciji ne možete biti pobednik. 70.000 glasova opozicija tvrdi da je dobila više. Jeste, to je tačno. Dakle, i jedni drugi tvrde da su dobili više. Ali gledajte, sad to su pravila igre. Baš sam na takvoj televiziji rekao, nije Vučić kriv što su dve liste koje bi vjerojatno pojačale opozicijni blok, mislim na Dosta je bilo i mislim na Borisa Tadića, što su ostali ispod cenzusa. Mislim, pravila su igre takva, ako ću vam kažem, to nije kriv ni od vladajuće garniture. Dešava se u političkom životu i ovakvim pravilima igre, čak i u Britaniji, gde je većinski izborni sistem, da stranka koja dobije u apsolutnom smislu manji broj glasova, dobije veći broj mandata. To se desilo ovde, Bože moj, idemo dalje. Ali hoću vam kažem da se vratim na ovaj vaš izveštaj, koji pitanje, da li je, ne vaš, nego vi ste sami rekli navodni izveštaj. Ja sam rekla navodni izveštaj, zato što do sada nismo dobili potvrdu autentičnosti. Dakle, gledajte, ja u to puno ne verujem. Tu se pritom Dragan Đilas spominje kao trojanski konj. Mi se spominjemo još par stranaka. U stvari, ceo desni spektar se spominje i da ima logističku i finansijsku podršku SNS-a. Jeste. I da im dajete izlaz u smislu odnosa prema Rusiji. E sad, gledajte, dve stvari. Prvo, ja ne znam što je logistička podrška, nemamo ničiju, imamo svoju. Nažalost, nemamo ni ničiju finansijsku podršku. Volio bih da imamo, ne njihovu.
mi od stranaca nikada nismo tražili, niti bismo prihvatili inostranu finansijsku podršku. Dobro, ali sada ste ušli u parlament, pretpostavljam da ćete imati normalno finansiranje. Ne, bilo je i nemalo novca za izbore, moram da vam kažem. Bilo je od državnog novca, budžetskog, nema, i to je normalno. Pa morate s nečim da izađete i predstavite svoj program. A mi ne bi smetalo da neki privrednici u ovoj zemlji, ljudi koji imaju neki kapital ili prosto lica koji su imućna, a veruju ove naše ideje da pomognu, jer teško je bez novca ili sa malo novca u politici. Znači, finansijsku podršku nemamo ni od koga osim od same države Srbije. Volao bi da to bude malo jače, kažem, kad su u pitanju privredni subjekti, ako ništa drugo. Da, i to postoji zakon koji to jasno reguliše. Koji to reguliše, ali mi, nažalost, nemamo nikakvu ajdu od toga. Što se tiče ovog drugog, da mi služimo, tako je nešto bilo, SNS-u, da lakše opravda svoj stav da neće uvesti sankcije. Ja ne znam da li oni to rade. Ako rade, ja ne znam da li se oni vade na nas iz politikanskih razloga ili iz državotvornih razloga. Bilo kako bilo, ne smeta mi. Jedna od vaše koleginice mi je pitala, je vas smeta da vas zloupotrebljavaju? Ako me zloupotrebljavaju, ne smeta mi da me na taj način, jer se ne radi o meni, niti o mojoj stranci, niti o njihovoj stranci, radi se o Srbiji, a ja duboko verujem da bi sankcije bile užasno pogrešne i kontraproduktivne za nas. Ja stvarno mislim da ćemo pričati upravo o sankcijama Rusiji nešto kasnije, da završimo ovaj deo oko gradske vlasti. Znači, u vazduhu visi ishod razgovora Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića, nakon koga je najavljeno da bi novi izbori za Beograd mogli biti, pa je se pričalo do kraja godine, početkom sledeće godine, za njih je potrebna svakako kriza vlasti. Tako je. E sad, nakon jučerašnje sednice, da li je realno očekivati krizu vlasti? Odnosno, da li očekujete izbor? Pa vidjet ćemo, ja ne znam, ja sam to rekao više puta. Dakle, prvo, mi se mnogo igramo sa prevremenim izborima. Izbori ne služe da mi štelujemo rezultate, da nameštamo, da još duže vladamo i tako dalje. Dakle, izložbe imaju izbori, odnosno mandati traju određen period, koji je promišljen 4, 5, 6 godina, kako gde, negde su predsjednički bili i 7 godina, sve je to u redu. A zašto bi vlast ako ima stabilnu većinu? E, o tome se radi. Dakle, ja sam rekao da bi se išlo na vanredne izbore, mora da postoji neka politička kriza. Mi smo preključe videli da te krize barem za sada nema. Ako neko može da izabere predsjednika skupštine, makar i najtanjom većinom od 56, u ovom slučaju čak bila 57, znači da može. Da li je komotno vladati s takvom većinom? Nije. Treba svaki put da su vam svi tu. Sve to stoji. Ali može se, ako su mogli juče, moći će verovatno i za par dana kad budu birali Aleksandra Šapića. U tom smislu ja ne vidim razlog za prevremene izbore, osim ako su među vremenu ne dođe krize ili se vidi da ne može na taj način da se vlada, jer prosto je komplikovano. Sad ste rekli Aleksandra Šapića, vi očekujete da Aleksandra Šapić bude gradonačelnik? Da. Na osnovu čega? Da se tek odlučuje. Pa na osnovu svega što je rečeno u javnosti, gledajte toliko, pazite, prvo je Aleksandar Šapić sam rekao više puta da je imao dogovor sa Aleksandrom Vučićem o tome. Ja sam od onih ljudi koji daju reče, odnosno kada daju reče, reči poštuju. Ne vidim da postoji bilo kakva prepreka, pošto mi nismo imali većinu, već oni. Ne vidim da postoji bilo kakva prepreka da Aleksandar Šapić ne bude na toj funkciji. Ako je rečeno, ako je to bio dogovor, mislim, ne vidim ni ko bi drugi bio, da budem sasvim otvoren u ovoj situaciji. Jel biste vi mogli da nađete nešto oko čega biste podržali? Ne samo Aleksandra Šapića, nego i vladu. Glasati za njega nećemo sigurno. Glasat ćemo protiv. Sve što je javno glasanje, bit ćemo protiv u smislu ovih funkcionera. To sam ja njemu rekao sad u subotu. Pod jedan. Pod dva, za sve ostalo, ako se predloži nešto što je bio naš predlog, ako su osvojili neki predlog koji je normalan, ja nemam problem s tim. Ja nikad nisam smatrao da je krivično delo sarađivati s naprednjacima u političkom smislu. Sutra u Narodnoj skupštini Republike Srbije dođe zakon o vraćanju vojnog roka i tako. Pa to je moja ideja, glasat ću za nju, naravno. Sve što smatram da je dobro za Srbiju, glasat ću. Nemam s tim nikakav problem, jer za to se borim. Da, čuli smo ideje da se opozicija pred svaku sednicu sastaje neka vrsta kolegijuma, pa da se eventualno dogovori. To je bilo bez nas, ja ne znam za to. To je ideja ili je bilo? Ideje su bilo. Pa nemamo problem s tim. Ja sam imao neku saradnju, doduše minimalno, sa ljudima iz Ne davimo Beograd, koji su bili jako korektni prema nama. Kad smo skupljali potpise, ostavili su na mesto, ja sam se njima javno zahvalio. Onako 90% stvari ne delimo, ali kad je grad u pitanju, možemo da nađemo neke zajedničke tačke od urbanizma i malo, kako bih rekao, satire nas investitorski urbanizam, malo da smanjimo taj pritisak tih raznih investitora koji su svi na neki način vezani za vlast, da se ne lažemo, koji uništava zaista ovaj grad u tom smislu, pa neke druge tačke, dakle, kao i sve što smo pitali za vlast, sve što možemo sa ostatkom opozicije ili kolegama iz opozicije da napravimo da je dobro za Beograd, naravno ćemo učestvovati u tome. Nisam ja tu mnogo, pazite. Dakle, isto i prema vlasti i prema kolegama iz opozicije. Ne, pa dobro, sa nemalom razlikom. Vlast nosi odgovornost za sve. Ko što može da ima i zasluge, ako je nešto dobro urađeno, nosi odgovornost. Ovdje imate jednog snimatelja koji je kod mene u kraju, koji može da posvedoči koliko se ja borim za svoj kraj. Sam tu rođen, sticam okolnosti Vračar. Mogu sam, budem rođen bilo gde, nisam ja birao. Mislim, tu sam živeo.
i živim i dalje. I koliko se borim protiv na privatnom, dakle kroz neke udruženja građana, kroz građanski aktivizam se borim protiv tog ludila od investitorskog urbanizma. Dakle, za to što se događa je odgovorna vlast. Opozicija po definiciji stvari ne može biti odgovorna, ali tamo gde vučem, ako može da se vuče znak jednakosti, sve što može se uradi s jednim ili s drugima, a da je dobrobit, za dobrobit grada i građana, što Beograda, što Republike Srbije, mi ćemo biti deo toga. Sad, znate da ja nešto budem protiv samo zato što je Vučić u začetku ideje, pa nisam toliko obolao. Nemam ja tu vrstu mržnje niti ličnog odnosa. Dakle, realno je, ukoliko postoji ideja da se naprave kolegijume pred svaku sednicu opozicije... Što se nastiče, može. Sad pričam bez Voje Mihajlovića, ali verujem da on prvi ne bi imao nikakav problem s tim. Dobro, ali Republički parlament još nije formiran, malo pre ste ga pomenuli. Iako sve to deluje besmisleno, da su pre dva meseca bili izbori, ali to jeste zakonito, jel? Kada očekujete uopšte konstituisanje parlamenta i formiranje vlade? Ja mislim da neće pre septembra, mogu da grešim o tome. Dakle, konstitutivna sednica imamo 30 dana od proglašenja konačnih rezultata. Najbrže što može, s obzirom na ovu priču u Bujanovcu, evo ga sad na Upravnom sudu, danas ili sutra treba se donese odluka, odnosno to kakva će biti, da se vraćamo na ponovne izbore po četvrti, peti put ili zatvaramo tu priču. Dakle, najranije može recimo u petak mogli da se proglase konačni rezultati i od tada imamo 30 dana za konstitutivnu sednicu, verifikaciju mandata, a od konstitutivne sednice 90 dana ili 3 meseca za formiranje vlade. Aleksandar Vučić je rekao u onom obraćanju... Znači da onda može bude i oktobar. Tako je, mislim da može bude i oktobar, dakle ne pre ovih godišnjih odmora letnjih. Aleksandar Vučić jeste rekao da će biti do kraja jula vlada. Ja, da budem sasvim iskren, sumnjam, ali ne znači da sam u pravu. Dakle, vidjet ćemo, ne vidim zašto bi se žurilo s obzirom na okolnosti. Mislim, ja bih žurio da se ja pitam, jer bih ja imao čistu politiku. Ali kad lovite u mutnom, kada još uvijek nemate hrabrosti da zauzmete neki jasan stav i dosled u neku politiku da vodite, kao što to čini Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić, dugi niz godina unazad, i sad to je nekad moglo, sam mislim da nas već košta i da će nas te koštati, onda ima logike da kupujete vreme, ima logike da nekako dolevate dodatno tim pritiscima za uvođenje sankcija i što da znam. Vi očekujete u stvari da se taj rok prolongira, što je moguće duže? Pa on se za sada prolongira, čini mi se da će tako biti. Ali kažem, možda greši, možda zaista do kraja jula bude vlada, kao što je rečeno. Ali to treba Aleksandra Vučića da, mislim, da pozovete i da ste već razgovarali u okviru koalicije da vam se ne dese slične iznenađenja kao što se desilo ova na gradskom nivou, znači pred formiranje. Pa gledajte, ja mogu da garantujem za svoje ljude 100%, mislim 100%. Ajmo što nikad ni za koga mogu, za sebe 100%, ali u principu mogu za sve naše članove i u parlamentu i u gradskom i u republičkom i oni su svi na broju. Verujem da je tako i sa kolegama i prijateljima iz POKS-a, a to je ponavljam pitanje za Voju Mihajlovića. A da se vratim ovo na beogradsku priču, dakle, to je sedmo mesto i kažem, kad biste poznavali osobu, možda i bolje da je ne poznajete, shvatili biste da se mnogo učitava sad medijski u nešto što je zapravo mnogo prozaičnije i mnogo... Ne želim da te kvalifikative koristim. Ne znam kako izgleda prozaično sastavljanje liste, eto, nikako, nisam sastavljala liste, moguće da može da bude. Pa gledajte, mogu da pretpostavim, znate, bili su u razdoru, te čovjek je bio tu, koliko god je bio čudnovat i malo onako na svoju ruku i malo svoj, imao je neke zasluge, tu se nešto muvao i tako dalje. Dobro, zato vas i pitan za Republički parlament, da li u tom smislu imate... Ponekad znate u toj borbi, pa vam bude s vaše strane, možda nije s vaše strane, pa vam da podršku, pa njega da mu kao nagradu mu daju sedmo mesto. Znači, ima tu mnogo toga u tim unutar stranačkim životima, što javnost ne mora nužno da zna, niti je to nešto pretrano bitno, a što može dovede do ovoga. Direktno utiče na izbornu volju građana. Pa ovde ne, ali ovde objektivno ne. Pa ovde objektivno da. Ili ako mislite da je percepcija koja je u jednom trenutku ili koja se u ovom izveštaju nalazi... Ne, čekajte, ali moramo budemo pošteni i korektni do kraja. Da je njegov glas bio presudan, potpuno bih se složio s vama. Sve bi se ovo dogodilo i da je gospodin Stanić živ, mrtav, ovakav, onakav, isto bi bio Nikola Nikodijević predsjednik Skupštine grada i isto će Aleksandar Šapić, nezavisno od tog 50, biti gradonačelnik. A ko će biti zamjenik gradonačelnika? Ne, stvarno ne znam. Dobro, eto, s obzirom na informacije da znate da će biti Šapić, mislila sam da znate. Ne znam, pretpostavljam, zato što ne vidim šta može drugo da, nakon svega što je javno izrečeno, gledajte, ja sam tamo gde ja ponekad mogu da pogrešim, što krećem od sebe i normalna je psihološka reakcija da projektujete sebe u neke stvari. Inače, mislim da je reč važna. I svuda, u stalnom životu i u politici, naročito ja sam imao kontakte sa srpskim kolegama, odnosno sa političarima, nemam i druge, samo kontakte u Srbima, gde krenete u neke dogovore, pa
te dogovore ne poštuju s druge strane, jedan put, dva put, treći put i više nema. Znate, onda javnost pita što niste napravili koaliciju s ovim. Sad, meni je glupo da objašnjam, taj čovjek nema reč. I taj čovjek kako izađe iz sale, iz sobe, znate da nemate dogovore kad ga napravite. Znači, zašto vam govorim? Kada nemate reč, više nemate ništa. Ne možete da radite s ljudima koji nemaju reč. Zato verujem, kada je u pitanju Aleksandra Šapića i Aleksandra Vučića, toliko su puta javno izašli s tim u javno, u, po definiciji stvari u javnost, kao što rekao, čim je javno, onda bi me, s obzirom na okolnosti, s obzirom na činjenicu da imaju većinu, s obzirom da ne vidim da se iko drugi promovisao za to mesto, ne, mislim, kažem, nije to neko moje saznanje, nego verujem da je tako. Dobro, iznenadio bih se da ne bude. A što se... I razočarao bih se da ne bude da bude što se Republičkog parlamenta tiče, u njemu će verovatno biti nešto od sudnije odluke koje će biti donošene. Sad, vi ćete, pretpostavljam, i u Republičkom parlamentu isto nastupati kao opozicija. Nažalost, da. Ili na sreću, ne znam šta da vam kažem više, ali da. Mislim, nažalost, bih više volio da imam uticaja na izvršnu vlast. Recimo da bi se uvele sankcije Rusiji. A gledajte, to... Znate da neko iz naše koalicije, makar i ne bio moj član, doda neki glas na već postojeću većinu, glas koji ništa ne znači, pa hajde. Ovo su ozbiljna državna pitanja sa mogućim ogromnim negativnim posledicama i tu nema šanse da neko tu, mislim, onda bi imao ozbiljne posledice kod nas u stranci, ali kažem, čak i to nije presudnog značaja zato što i tu imaju većinu u parlamentu. Na početku sam rekla... Ali nećemo doći mi do sankcija, nadam se. Na početku sam rekla da su nekako jasne podele, iako je nikad komplikovanija ili dugo nije komplikovanija situacija u svetu, nekako su stavovi potpuno jasni. I sad, pa ja ne znam koji je stav vlasti. Znate vi stav vlasti povodom toga? Meni taj stav jasan, ali ne jasan. Mislila sam na svetski, na međunarodne odnose. Ali kada nastupate iz uloge opozicije, vi ste potpuno jasni. Ne sankcijama Rusiji. Kakva je onda politička odgovornost? Ko bi preuzeo, recimo, političku odgovornost za izolaciju Srbije koja može da usledi? A što mislite da bismo bili izolovani? Pa isti oni bi preuzeo odgovornost kao i onaj koji bi uveo sankcije pa bi morao preuzeti odgovornost za veliku cenu gasa, ako bi ga uopšte bilo, za odlazak investitora koji, ako nemaju jeftin gas, neće ostati za naše lepe oči, makar se mi solidarisali sa Zapadom. Dakle, za svaku političku odgovoru snosite odgovornost. Ja mislim da bi u svakom pogledu uvođenje sankcija bilo skuplje za Srbiju nego neuvođenje sankcija. Ali je pitanje da li Srbija uopšte može da preživi bilo koju vrstu izolacije? A ne, opet tendenciozno pitanje postavljate. Vi pretpostavljate da bi to bila sigurna izolacija. Ja vam kažem da ne bi. Ja vam kažem da ne bi i kažem da bi bilo mnogo skuplje da uvedemo sankcije nego da ih ne uvedemo. A to bi samo moglo da se proveri kroz šta će se dogoditi. Ja vam kažem zašto to mislim. Hoću da vam kažem, Srbija kao i svaka zemlja može sve da preživi. Pitanje ima li volje. I kod nas kao građana. Pa ja već smo jednom preživjeli sankcije, prilično teško. Jesmo, ja sam bio tu i sveća se toga na bulevaru. A znate, i razumem ja to da prosto imamo sada neku vrstu refleksa negativnog i straha i tako dalje i tako dalje. Ali kako bih vam rekao, preživjeli smo mi ratove, ne znači da ih neće biti u budući. Ne znači da ne treba nikada ratujemo. Ne daj Bože da ratujemo ikada. Ja ću sve učiniti da se nikad ne ratuje. Ali šta ćemo ako neko krene nas, hoćemo da ih pustimo da uđu ili ne, to je pitanje, možda vi kao osoba ste pacifista, ako neki muškarac krene da vas siluje, hoćete da se branite ili ćete da pustite? Naravno da ćete se braniti, da ujedate i da grizete i da bijete i da udarate pesnicama i čim možete. Hoću vam kažem, nije to pitanje moje volje. Ja sam, pa nema mirnijeg čoveka od mene, što se vidi na političkoj sceni. I nema staloženijeg i racionalnijeg čoveka od mene. Ali isto tako znam da ako krene troje ljudi da mi uđe u stan, da mi, ne znam, siluje suprugu i ubija decu, da moram da se brani. Nema, hoću vam kažem... Dobro, pa sad se prilično daleko otišli, da si mi izvisno da su u tom slučaju branili. Pa ne, nije to nebitno. Hoću da vam kažem, ja razumem vaš stav i potpuno ga delim. Ne daj Bože da ikada bude nekih problema. Ali postoje situacije kada ne zavisi sve od vas. E sad da se vratimo na sankcije. Ja preuzimam kao političar iz opozicije odgovornost, a ne bih imao problem da preuzimam kao deo vlasti odgovornost za uvođenje sankcija. Nikakav problem ne bih imao. I to sam isto rekao više puta. Ja sebi vidim kao opoziciju, ali kada bi se stvari zakomplikovalo. Ali vam se čini da se u ovom trenutku nisu zakomplikovali. Isto sam rekla na početku, jesu. Nikada su jasnije poruke. Znači, da uvodimo sankcije. Danas je to ponovio i ambasador Amerike u Beogradu. Rekao je da prosto Srbija mora da odluči, odnosno da se opredeli. Pre neki dan je bio Olaf Scholz, također je rekao... Dobro, gledajte ovako, kad smo kod jasnoća poruka,
Najjasnija poruka koju je poslao Olaf Scholz jeste da ako hoćemo da postanemo članice Evropske unije, moramo da priznamo secesiju Kosova i Metohije. A to vas iznenadilo tako? Ne. Isto kao što i predsednik. Ne, ja to pričam 14 godina. On nije tako rekao. On je rekao da ne postoji, da on ne vidi mogućnost da dve zemlje koje se međusobno ne priznaju postaju članice Evropske unije. A mi znamo da je Nemačka priznala Kosovo. Pa nije šija nego vrat. Dakle, rekao je da sveobuhvatni sporazum ili ti sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa podrazumeva međusobno priznanje. Što mi znamo i što nije rečeno prvi put. To je Sarkozy rekao iz 2007. godine odgovarajući na hipotetičko pitanje novinara da li bi Srbija trebala da prizna secesiju Kosova ako oni proglase jednostrano nezavisnost u narednom periodu, znala se će to raditi u februaru, martu. Inači, on je rekao da, naravno. Što je logično, ja bih ja to mogao vama A plus B da, odnosno, jedan kroz jedan je to čisto. Potpuno normalno. Pa su vas iznenadila onda ta poruka onako kako je iznenadila predsjednika? Pa nije. Aleksandar Vučić je... Odnosno, ta otvorenost te poruke. Nije, čak mi je draga. Čak mi je draga, nije mi draga poruka, ali mi je drago što je konačno neko rekao koga mi smatramo bitnim i važnim, da je to zaista tako kao što mi pričamo 14 godina, što svako zna da jeste, zato što više naše političke elite neće moći, izvinja se na izrazu, da lažu kao što su lagale prvo 2008. pa do 2014. 15. da su procesi evropskih integracija s jedne strane i odbrane teritorijalne celovitosti s druge dva potpuno odvojena procesa, mi smo znali da nisu. E onda kad je to postalo... A za mi je DSS imao baš tu priču o dva koloseka. Ne, mi smo i govorili da je to spojeni sudovi, da zato treba da ozbiljno stavimo na sto pitanje Evropske unije i raspravu da li treba ići tamo ili ne. Naš odgovor je da ne treba, ajde da počnemo da raspravimo vama o tome. U ovom trenutku ne, pričamo... Ne, DSS od 2008. godine jasno stavio, to bilo jasno. Čim su oni priznali secesiju Kosova, to je bila završena stvar. Dakle, znali smo, onda smo govorili da su to dva spojena procesa, pa su svi oni, i Tadić, i Dačić, kasnije malo i Nikolić i Vučić, iznosili neistine da nisu. Onda kada više nisu mogli da iznose neistine, ne znam, ovo je važno samo, građani moraju da znaju. Kada od 2014. 15. je bilo jasno da su to spojeni sudovi, onda su rekli, dobro, to jesu spojeni sudovi, ali niko od nas ne traži da priznamo baš secesiju. Mi su govorili, traže. I evo, sad se potvrdilo po stoti put, doduše, ali ajde, sad je najglasnije rečeno da zaista traže. I više niko neće moći da laže da je to netačno. Dobro, Kosovo jeste... I građani za ove zemlje moraju da znaju da mi naše eventualno potencijalno za 15-20 godina članstva Evropskoj uniji moramo da platimo priznanjem secesije Kosova, pa ne gospoda, odlučite. Čekajte ovako, šta je druga opcija? To je najjasnija poruka. Kosovo je po ustavu deo Srbije, a šta je realna situacija? Realna situacija koja je na Bliskom istoku, kao na Kipru, kao u mnogo zemalja, čak i postsovjetskog prostora, deo teritorije izvršio secesiju koju mi ne priznajemo. To ne može da zaživi dok matična država to ne prizna. Može da se radi kroz razne strategije, o tome sam mnogo, mnogo govorio u predizbornoj kampanji i pre toga da se polako borimo za povratak ustavnopravne okvire u potpunosti, u puno ustavnopravne okvire naše južne pokrajine. Zato imate niz načina. Ali Srbija je sukcesivno odustajala od delova vlasti. Zbog Evropske unije, tako je. Ali kako mislite, zbog Evropske unije i zbog sporazuma koji su potpisivani? Znači, imali smo predaju, prelazak pravosuđa na integrisano pravosuđe dolaza. Briselski sporazum 2013. godine, Vučić-Dačić. Ja sam glasao protiv u Skupštini. Samo 17 poslanika Demokratske stranke Srbije glasalo protiv. Svi su glasali za. I DS i Dragan Đilas, svi su glasali za. Zašto? Na putu k Evropskoj uniji. Mi koracima ne idemo ka tom. To ste u pravu zato što plaćamo cenu evropskih integracija. Ali gledajte, to ste u pravu. Pustili smo pravosuđe. Imate tamo preko 100.000 ljudi naših. Imate svoj ustav, imate rezoluciju 1244, imate svoje zdravstvo, imate svoje školstvo. Nismo mi baš svega se odrekli. Ne sumnjam da ako nastavimo ovim putem da ćemo se odreći svega. Što je tu problem, Senka? Što vam posle dolazi neke druge delovi teritorije, znači tu nema kraja. Nemojte misliti da se time završava priča ako ne povučemo negde liniju. Zašto ćete se vi zalagati u Skupštini kada je Kosovo u pitanju? Možemo se vratiti i na ove sankcije, pošto to sam sada pričali smo o jasnoći poruka. Vratit ću se ja na sankcije. Izvinjava se, ne mogu da vodim umjesto vas, ali... Vratit ću se ja na sankcije. Dobro, eto. Znači, zašto ćete se zalagati kada je u pitanju Kosovo? Za sve ono što je naša politika, dakle, evo, vrlo jasno, mi ćemo vrlo brzo, pošto naša procena da imamo malo vremena dok ne počne prava sesija, dakle, parlamenta, gde će biti zakonodavna aktivnost, gde imamo konstitutivnu sednicu, imaćemo pauzu neku. Predložit ćemo ponovo naš zakon o vojnoj neutralnosti. Predložit ćemo izmene i dopune zakona o Srpskoj književnoj zadruzi. Predložit ćemo niz drugih stvari, jedna koja je meni jako važna, tiče se visoke škole državne uprave, moramo počnemo formiramo naše elite. Daćemo na tacni zakonske predloge, normativu, kako stvari da se poboljšaju, zakon o razvojnoj banci. Sad će se vidi koliko nam fali jedna razvojna banka da kreditira privredu. Šta Zapad može da uradi u tim pritiscima? Da kaže svojim bankama da malo uspore kreditiranje naše privrede. To može da uradi.
Što nije dobro, recimo. Znači, moramo da imamo mehanizme resuverenizacije da možemo neke stvari, kad su ovakve situacije, da se izborimo lakše i bolje. Ali da bi uopšte došlo do toga što vi zovete resuverenizacija, pre svega je neophodan odnos među ljudima, među građanima, znači uspostavljanje kakvog takvog poverenja. Naravno, i borba protiv korupcije. Sa tim se onda ne uklapa cela ona priča u vezi sa Merdita festivalom. Mi već 30 godina živimo u radikalizaciji međuetničkih odnosa i onda postoji inicijativa da se zabrani jedna kulturna manifestacija poput Merdita. Dobar dan. Kako ste to lepo rekli, ali netačno. Kako netačno? Pa netačno. Prvo, to je festival pod znacima navoda. Pa to je festival, prikazuju se filmovi na tom festivalu. Jeste, prikazuje se i amblem, ali nije to problem. Prikazuje se i amblem UČK, pa se prikazuje mapa Srbije bez Kosova i Metohije i promoviše se nešto što se naziva kosovskom kulturom. Ja se izvinjavam. Pa problem je što kosovska kultura ne postoji. Problem je kad se kaže kosovska kultura, želi se dodatno ojačati secesija Kosova. To je ko priča o bošnjačkom jeziku, bošnjacima i tako dalje. Ima jedna Bosna, pa bosanski jezik. Ali mi imamo i državne promocije vojvođanske kulture. Što isto nije dobro. Pa možemo mi da zabranimo sad svaki deo kulture. Pa možemo i vračarsku kulturu. I starogradsku kulturu, ali to je besmislica. Gledajte, u ovoj situaciji... Pa postoje, starogradski pez. Ne, ja sam mislio da kulturu starograda uopšte. Da znam, razumela sam. Ne, ovde je to prosto legitimisanje secesije naše južne pokrajine. Na Kosovu žive Srbi. Može se pričati o turskoj kulturnoj baštini, može se pričati i o albanskoj kulturi na Kosovu i albanskoj kulturnoj baštini, ali da stvari budu jasne. Nema kosovske kulture. Kad kažete kosovska kultura, sutra ćemo izmislimo i kosovski jezik i to sve neko zaokružuje tu kosovsku državnu priču, protiv čega se apsolutno borim. Kažem, na stranu amblem UČK jedne godine, na stranu mapa Srbije bez Kosova jedne godine. Mislim, nemam ja problem sa kulturom, verovatno sam čovjek na političkoj sceni koji najmanje ima problema s kulturom. Ali ste, vaša omladina organizovala protest protiv Merdita, dobar dan. Da, ali ja to ne krijem. I to je najviše ličilo na promociju omladine. Da se prosto profiliše omladina DSS. Ne, ajde, sasvim otvrno. To liči na jednu stranku, ozbiljnu državotvornu koja hoće da uredi zemlju. Pravite vi festivale, nemam zaista ništa protiv. Ali ta zemlja će da zabranjuje festivale. To ste rekli. Kada dođete na vlast, vi ćete zabraniti festivale. Ne, to ste vi rekli, učitavajući u naše namere. Ne, bojim se da ima čak i izjava. Ali ne festivale. Festival koji direktno je ugrožava bezbednost Republike Srbije promocijom i legitimisanjem secesije dela teritorije. Da, to nijedna država ne bi dozvolila. To Francuska ne bi dozvolila. To Španija ne bi dozvolila. To niko živi ne bi ozbiljno. Znači, od svih ovih država na koje svi pozivate u Europskoj uniji, to niko živi ne bi dozvolio. To samo mi dozvoljamo bez kompasa, pod plaštom lažne tolerancije. Mi smo sad mnogo pametni, tolerantni, pa toliko smo pametni da će nas očerupaju. Pa ćemo se završiti na 3 miliona ljudi u Beogradskom pašaluku. Možda je to nekom cilj, meni nije. Dobro, koje je to rešenje? Ne, ne, može svaki festival. Ja nemam problem ni sa kim, verujte mi, ni sa Albancima, ni sa Hrvatima. Nemam uopšte problem ljudski. Suviše sam otvoren čovek i suviše sam video sveta i živeo u svetu. I moja porodica, ako ćete baš mešovita, moja lična, ne moja otac, majka, nego moju koju sam ja pravio, da stvarno nemam problem s tim, ali nikad ga nisam imao. Ali jedno su ljudski odnosi i poštovanje tuđih kultura. Oni su pre svega. A pre toga poštojte sobstvenu kulturu da biste poštovali tuđe kulture. Džaba meni da ja znam sve o Morijaku ili ne znam Drju Larošel, ako ne znam ništa o Andriću, Selimoviću, Rastku Petroviću ili ne znam kome. Hoće da kažem, to je besmislene te priče. Super smo, niko ne zna ništa ni o čemu, ali ne znam, gledamo, pijemo kako kol. Sve to lepo, ali to su priče za malu decu. Dakle, ja protiv kulture, ne da nemam ništa, nego mislim da je treba i dalje razvijeti od nacionalne, pa onda otvoriti se naravno ka svetu. Ali ovde se nije radilo o kulturi. O tome se radi, što Merdita nije kultura, Merdita je politika i pritom antidržavna politika, kad smo ovo pitali. Ništa više. Kulturna politika je takođe kultura. Ovo je čista geopolitika pod plaštom kulture. Ali kažem, to je naša ocena. Pa u ovoj situaciji onda praktično lakše biti opozicija nego vlasti, kad je u pitanju Kosovo i kad je u pitanju... Ja bih bio vlast, ali verujte mi, ja se borim za to. Ja se nisam... Ne igram se ja. Nije meni ideja da budem večna opozicija. Imam preča posla u životu nego da budem 10 godina u parlamentu i da ne mogu da utičem na stvari. Ja hoću da se donose zakoni, hoću da se izborim sa korupcijom, hoću da promenim izborni sistem, hoću da, evo, izvinjam se Malinović, hoću da spasimo veliki broj lepih zdanja arhitektonskih u Beogradu, jer ćemo, ličit ćemo na, kako bih vam rekao, na neki, ne znam, pa i paralija da ne kažem, ali nije bitno, na neko primorsko mesto, turističko i tako dalje. Neka su već porušena, neka su se našli iza velike spone. Razlog više da sačuvam ono malo što imamo. A onda kao idemo u Pariz, lep Pariz, jeli?
A nije ti lep, ne znam, stari grad i delovi koji su ostali autentični sa lepom arhitekturom između dva rata ili srpska moderna. Dobro, sad ćete to imati priliku ili... da u pa Beogradu... Pa neću, nažalost, jer mi niste davili dovoljno poverenja. Pa imate kao 50, da sam imao opozicija ima 50, koliko? 50 i... Pritom, za razliku od Vučića i Srpske napredne stranke, ja se ne bih igrao s tim glasom i ne bih od toga napravio ne znam šta. Poštovao bi sve, i opoziciju, i medije, i bio bi smenjiv ako vam se ne sviđa ono što radim. Ali bi bio kud i kamo gori od Aleksandra Vučića, u smislu sprovođenja nekih stvari, tu bih bio bez milosti. Ali biste mogli da me promenite. Koje stvari? Zakonski. Ne bih mnogo oklevao za neke stvari da dovedem u red ovu zemlju. Još se mi nismo doveli u red. Ne može bude. Da kažem nešto. Sad sam slušao ponovo na gradskoj skupštini, kad smo krenuli o tome. Izađe čovek iz Srpske napredne stranke i poče da brani rušenju Sava Mali, rekavši da su to bili bespravno sagrađeni objekti. To što je nešto prvo nikad ne bi zvolio bespravno sagrađeno, sve bi to rušili. Ali ne može da se ruši bespravno ako je nešto bespravno sagrađeno, ili da preformulišem. Ako je nešto bespravno sagrađeno, to ne znači da može bespravno da se sruši. Meni dan danas stoji onaj ludački primjer odsustva države u Srbiji na Pančićevom vrhu. Što je nemoguće da se desi u bilo stoji, kojoj... Meni to posebno stoji, jer znate zašto? Zato što ja, za mene je država svetinja. Zato sad kažu da je svedeno u te zakonske okvire. Ma nemo, koje zakonske okvire? Ne, nego u dozvolu za privremeni objekat, odnosno objekat privremenog karaktera koja je naknadno izdata. Ljudi, nemojte da se igramo više. Znači, to treba sravniti sa zemljom što se meni tiče. Nije ni smelo tu da se gradi. Znači, ili ste kao bojština divlji zapad, ili ste uređena država. E, ja ću bez milosti praviti uređenu državu. Bez milosti praviti uređenu državu. A neću praviti svoje medije da me... veličaju, kako ajde, objasnite mi recimo kako biste da ste vlast se odlučili za uvođenje sankcija Rusije. Ma ne bih se. Za ne uvođenje sankcija Rusije, da, izvinite. Ne biste se odlučili za uvođenje. Pa ne bi, jednostavno. Kako mislite kako? Kad bi mi došao neko sa zapada, rekao ti izvinjam se, molim vas, nemojte to da tražite od nas, ne možemo zbog toga, toga, toga i toga i to više za nas nije tema. Ubite me, čerečite me, vadite mi afere, izmišljite, ali šta god ćete. Ali evo se, danas je... I to više nije tema. Nemojte se vraćamo na to. Tačka. Kako mislite, nije tema? Nije, to bih njima rekao, ne govorim sad vama. Nešto je potpuno, da je potpuno neprihvatljivo prema rečima američkog ambasadora u ovom veku, ono što se dogodilo u Ukrajini, da se Srbija prema tome mora odrediti. Ali to je licemerje neverovatnih razmera. Ja bih rekao dobro. Čekajte, je li prihvatljivo to što se desi? Pa ništa prihvatljivije nego ono što se desilo 99. godine ili ono što se desilo 92. godine kada je priznata Bosna i Hercegovina, kada je izazvan građanski rat zahvaljujući Zapadu. Ne zahvaljujući Srbima, Karadžićima, nego zahvaljujući Zapadu. Ništa prihvatljivije. Nisam sigurna da je bilo ko instruirao da se počine onakvi zločini koji su počinjeni, ali zato vas i pitam, da li pod tem ne treba uvesti sankcije? Evo ovako. Da li pod time podrazumete ne treba osuditi ni agresiju, ni ulazak tenkovima, ni ubijanja? I sad dolazimo, rekli ste, niko nije instruirao zločine, verujem da niko nije, mada. Neke, ali ajde sad, i to sa druge strane. A to teško će vas neko natrati da postanete zločinac. Pa jeste li znati Markale i zna se odakle su dolazile te granate. Imate toga u tom, da ne otvaramo sada to. Ima. Druga stvar je u pitanju. Da ne raspravimo. Pričamo ako ozbiljni ljudi u ozbiljnoj državi, u ozbiljnoj javnoj debati. Zločini u ratu su, nažalost, banalna stvar. Ja ne znam za rat u istoriji ljudskog roda da je bio bez zločina. Zato je najveći zločin za koji treba bude najveća odgovornost, zločin protiv mira. Dakle, zločin koji zapravo dovede iz mirnodopskih uslova do rata. To je prvi zločin za koji nikada niko nigde nije osuđen, osim nacističke Nemačke, ali recimo u Hagu se nije raspravljao o tome, NATO 99. nikad nije bio stavljen na optuženičku klupu, a kamoli Zapad 91. 92. godine znali su Francuzi da se priznanjem Slovenije i Hrvatske, a kamoli Bosne i Hercegovine, pravi rat. Imate svedočenja ljudi koji su bili u ministarstvima, čak i knjiga o François Mitterrandu, Vedrine to pisao. Vrlo dobro znaju. Nemci su to izgurali znajući da guraju ceo jedan region, jednu zemlju u rat. Kolova, Genscherova odgovornost. Pa trebalo bi da gore u tri pakla danas. U tri pakla. Da. I dobro, da se to ne bi ponovilo, šta se dešava sada? Da se vratimo na ovo. I onda kaže Amerikanac, da se vratimo na to. Znači ja ne mogu ni jedan zločin da opravdam. A naročito ne najveći zločin kad nekog naterate na rata. Gde su minski sporazumi? Zašto nikada nisu sprovedeni? Jedno, ja sam čitao pre neki dan ponovo i Minsk 1 i Minsk 2 i 14. i 15. Minsk 1 je sproveden. Nije Minsk do kraja. Nije do kraja, pa je zato smo otišli na Minsk 2, zato što Minsk 1 nisu imali čak ni ceasefire, odnosno prekid vatre do kraja kako treba. Znači, zašto? Zašto su pumpavali toliko oružje u Ukrajini? Zašto su pravili naciju od nečega što možda bi se napravilo nacijom za 10 dana, ali zašto opkoljavaju Rusiju? Zašto svoje obećanja krše datu 89. i 90. godine? Koja opkolije Rusiju?
NATO. Dali su običanje 90 da se neće širiti. Kakve to veze ima sa ulaskom tenkova? Dobro, ajte ovako. Svarno, ne mogu da dozvolim da se pravda zločin. Ne, ja ne pravda. Ma, gledajte, ja ne pravda. Nemojte da učitavate. Ja stvarno ne pravda zločin. Nemam nameru. Samo pričam o onom prvom zločinu, zločinu protiv mira. Dobro, i kako zaustaviti taj rat ako ne postoji mogućnost da se privole strane? Gledajte, to nije naša moć. Da ste 100 puta Vučić, ne možete... Pa, pošto nemamo tu moć, onda nećemo... Nećemo, ali gledajte, pitali ste mi za osudu. Ne bih čak ni osudio Rusiju. Nešto volim Rusiju, ja volim Srbiju. Meni su čak kritikovali u stranci da nisam Rusov. Ne znam šta to znači. Ja treba, volim stranu zemlju. Može mi bude bliska ovako, onako, ali ja to gledam kao građan ove zemlje i kao Srbin prvenstveno. I šta je naš nacionalni interes? Dakle, uvođenje sankcija kao i osuda mislim da bi bile kontraproduktivne i ekonomski, i politički, i geopolitički. I da bi nas konačno svrstale na zapad gde mi nikad nismo u potpunosti bili. To je laž da smo mi, ko što je laž da smo mi uvek bili isto. I to je isto besmislica. Uvek smo bili civilizacijski, tako se prosto nas je oblikovala, izvajala istorija. Uvek smo bili istok na zapadu, zapad na istoku i to nije floskula. Slušam, koga sam slušao skoro da priča o nepostojanju? Samo je pitanje da li dalje ima prostora sedenje na toj stolici. Ne, to je naša stolica koja je specifična. Naša stolica ima ako smo izuzetni. Ima ako imamo sjajno novinarstvo, ako nemamo korupciju, ako imamo ljude koji pričaju strane jezike u Ministarstvu spoljnih poslova, ako imamo jaku tehnološki razvoj, dobre fakultete, bolje nego MIT, ne mora, ja sam par puta rekao, ne mora MIT da bude, ali ili Ivy League, da budemo... Ali kako ćemo bilo šta od toga da uradimo ako nemamo partnere, nikako. Ako nemamo spoljnu politiku? Ne. Prva stvar, da biste to radili, da imate volju i ambiciju i da se ponosite onim što jeste bili kroz istoriju. Otud naslov naše deklaracije, Srbija mora biti velika, naša deklaracija o spoljno-političkom identitetu i položaju. Prva stvar, ako hoćete da uspete u životu, da imate, pričamo o naciji, da imate ambiciju i da poimate da je to moguće. A onda da krenemo, ne može država sa 100.000 deponija, ja sad malo karikiram, divljih, da uspe. Ne može država gde nikog više ne zanima kolektivna stvar, da uspe u bilo čemu. Bili mi u Evropskoj uniji, ne bi, zaboravite, neće niko umjesto nas, makar i ušli u Evropsku uniju, popraviti naše dvorište. Ako nemamo mi volje da za kolektivnu stvar zalegnemo, ako treba i da se žrtvujemo u smislu vremena, a ne da je Bože nešto drugo, niko to neće umjesto nas uraditi. Tako da mene čak, da budem sasvim otvoren, i zamaraju, i to ne malo priče velike geopolitičke, dok mi ovde ne budemo na maksimumu naših mogućnosti, pa tek onda da vidimo ko šta smera, sve me to zamara. Šta je rekao Šolc, ne zanima me kad ja nisam sposoban u svojoj zemlji da se izborim sa korupcijom, da srušim to čudo na Pančićevom vrhu. Ali sami da ste rekli da se izborim sa divnim deponijama. Da ukoliko bude, to ste 5. aprila izjavili, da ukoliko bude toliko jak pritisak kada su u pitanju sankcije Rusiji i to bude u stvari srpski fundamentalni interes, da ćete izabrati ispred borbe protiv korupcije i svega onoga što ste rekli da vas nervira, ćete izabrati ovo drugo. Da li do oktobra to može se dogoditi? Nije, ali čekaj da preciziramo izjavu. Dakle, ja sam rekao, ako Zapad pritisne... Da je tada moguća saradnja sa SNS-om. E, da. Mm-hmm. Tako je. Budemo sasvim precizni. Ali ima još jedan preduslov. A da SNS, odnosno Aleksandar Vučić, odluči da ne posluša Zapad, nego da se odupre i da prosto se bavi srpskom politikom. Yes. Da, nemam problema i ne bih bežao odgovornosti za slučaj da nas uopšte iko pozove. To je pitanje za sebe. Da preuzemo svoj deo odgovornosti. Nema problema. Da će se to desiti, ja mislim... Znači, ukoliko do oktobra se bude nastavio tako jak pritisak što se sankcije tiče, vi niste daleko od toga da biste mogli sarađivati sa SNS-om. Da, ali se to neće desiti. Nešto ja neću i to je dobro... A to se dešava svakodnevno? Ne, nije to još taj pritisak. I neće biti taj pritisak. Pa to je pritisak zaista koji oni ne mogu da ostvare, jer nemaju pologe za to da kažu ili sada ste deo Zapada ili ćete, ne znam, dobiti bombe i ekonomske sankcije i tako da, mislim, ali to kažem, nema tog pritiska, nemaju ni pologe da tako nešto urade. Tako da kažem, to se prosto neće desiti. To je bilo krajnje hipotetički. Dobro, ajte za kraj da mi objasnite kako ste došli... Samo da se ne desi nešto drugo, da mi pokleknemo i kad ne treba. Mislim, nikada ne treba, ali... Očekujete uvođenje sankcija? Ne znam. Iskreno kažem. A šta bi se desilo da se uvedu sankcije? Šta bi vaša stranka uradila? Proteste. Pozvali bismo na proteste, između ostalog. Na ulici. Demonstrirali bi ozbiljno nezadovoljstvo. Jer to je svrstavanje, ja nemam ništa protiv Zapada, ali Zapad i dalje ugrožava naše nacionalne interese. Dakle, nije ovo ni pitanje ljutnje, mada ne treba nikad zaboraviti 99. godinu. Ja nisam čovjek prošlosti, ja razmišljam kako i da sarađujemo i sa Amerikom i sa Nemačkom i sa svima njima. I moramo i treba da sarađujemo.
ali ta saradnja ne može biti. Ajde sad ti dečko sedi na panj, stavi glavu na panj, mi odsečemo Srbiji glavu, a super smo. Pa nismo super, ne može tako. Ne možemo, ali oni to traže. I kada je u pitanju Republika Srpska, i Kosovo i Metohija, i sve ostalo, i Ćirilica. Znači, oni hoće Srbe koji nisu Srbi, koji nemaju ambiciju, nego koji su, eto, mislim, to nije moja opcija za Srbstvo i za Srbiju i za srpsku državu. A šta je opcija? Šta je opcija ako u ovom trenutku, recimo, što se gasa i nafte tiče, zavisimo isključivo od Rusije, pogotovo što se gasa tiče, i to je u vreme vaše stranke, iz današnje perspektive, baš vaša stranka odgovorna za prodaju NIS-a i za stavljanje u turistu poziciju? Mi svakako zavisimo. Evropska unija zavisi od ruskog gasa. Mađarska, Bugarska, svi mi zavisimo od ruskog gasa. Ali mi nemamo mnogo izbora. Mi nemamo mogućnost. Dok oni prave već gasovode s druge strane, mi smo praktično celu naš gas, rezerve gasa stavili. Nema veze, oni kod nas, to može da se nacionalizuje. Nije to problem. Kako mislite može da se nacionalizuje? Može da se nacionalizuje. Isto onako kao što je prodato ispod svake cene, tako sad možete se nacionalizuje. Svaka firma na vašem, naravno da može, to bi onda možda bilo ili predmet dogovora, ili predmet spora, pa arbitraža, to ništa nije, nemojte to. To je, mislim, to je sve problem, ali nije to problem. Što tiče gasa, mi zavisimo, pa zavisimo, svi zavisi. Tečni gas nije rešenje. Tečni gas je skup, zato što menjate agregatno stanje dva puta, zato što ga tankerima dovlačite, zato što opet nema dovoljno broj terminala, pa ih sad gradimo. Da li bismo u ovom trenutku mogli samostalno donosimo, jednostavnije da donosimo odluke, da nemamo tu vrstu zavisnosti? Ne bismo, jer nemamo od koga. Vi nemate drugi gasovo. To što će preko Mađarske doći, to opet ruski gas. Pazite, Evropska unija se snabdeva iz dva izvora, tri izvora. Rusija je na prvom mestu, Norveška, nešto malo Katar i Alžir i nešto malo imaju svoju produkciju dve, tri zemlje. To je to. I nemate tu neke velike filozofije. Sad imate zemlje koje više zavise od gasa, neke manje. Nemačka više od Francuske, Francuska ima nuklearni park. I to ozbiljan nuklearni park koji nikad nije. A mi skoro 100%. Mi gas, ali gledajte, imamo i ugalj. Nismo ni mi u najgoroj situaciji. Koliko sam shvatila, i ugalj ćemo dovoziti. Imati nešto od Đerdapa, pa dobro, to je sad pitanje za ljude iz Kopova, Kolubare, šta rade i kako rade. Nisam ja stavljao gospodina Grčića na tu funkciju, nego neko drugi, a taj neko drugi je Aleksandar Vučić i SNS. Ali dobro, oni će preuzimati taj deo odgovornosti i ovaj za gasa gde smo mi. Pa ne, ali nema šta odgovorno za gas. To što smo prodali, to je jedna priča. Gas je i ranije dolazi odatle. Nije, mislim, doće i dolaziti i u budućnosti odatle ili neće dolaziti. A izvesno, ali je bilo onda pitanje dogovora ovako? Ma ne, bilo samo pitanje cene te firme, NIS-a i tako dalje, ali to sad potpuno druga priča. I to je komplikovanije nego što se medijski... E, baš zbog ovoga svega čemu smo. Inače, Tadić potpisao kupoprodajni dogovor. Niko drugi. Tadić DS, već je vlada bila pala. Mi smo o namerama, a onda je preciziranje šta je na taj datum bila imovina NIS-a, to su Tadić uradili. Ali kažem, to je poslednji korak. Nemam ja problem ni s tim, u krajnjem slučaju. Nije to suština ove današnjih naših svetskih problema. Nije samo naše. Ali moram to da vas pitam, da bi vas pitala ovo poslednje pitanje. Kako ste došli uopšte na ideju da menjate ime stranke neposredno nakon izbora? Što to niste uradili pre izbora? I zašto Nova? Pa zato što jeste Nova zapravo. Zato što smo formalizovali u nazivu ono što u suštini jeste kroz smenu generacija urađeno, što jeste kroz jedan novi pristup u smislu energije, što, s druge strane, i to je nama vrlo važno kao generaciji koja je preuzela u najtežem trenutku vođenje stranke. Znate, sve stranke imaju neke cikluse životne, pogotovo stranka koja je 30 godina postoji. Mi obeležamo 30 godina postojanja sada u julu, 23. jula. Bili smo na vlasti, bili smo vezani za jednog čoveka, što je u redu, istorijski čovjek, Vojislav Koštunica, koji je osnovao stranku, koji je izašao iz stranke 2014. godine, iščlanio se iz stranke. I sad, kad sve pogledate to, po prvi put smo uspeli da taj naš pravac od 2004. godine, koji uvek išao naniže, iz izbora u izbora, sve manji broj glasova i manji procenat, smo po prvi put od 2004. podigli. I sad hoćete da se... I sad hoćemo i imamo pravo da otvorimo novo poglavlje iste knjige. Novo poglavlje iste knjige, zato nije potpuno novo ime, nego je novi DSS, jer treba da označi otvaranje novog poglavlja sa novim ljudima koji nikada nisu bili na vlasti, s novom generacijom koja nije više mlada. Mi smo srednja generacija. 75, 6, 7, 8, 80, 82, 3, nije bitno. Ali koja ima pravo da se dokazuje, jer ovih 5 godina pokazala da veruje u tu stranku, da je privržena toj stranci, da je privržena idejama koje baštini ta stranka. I po prvi put, samo s tim završeno. I da su sada deo stranke koja se više tako ne zove. Ne, ne, koalicija, ali mi smo novi DSS, ali samo još nešto. Mi smo jedina stranka u višestranačkom životu Srbije, dakle od 90. godine, koja toliko godina ima iza sebe, koja je bila vlast, koja je toliko dugo u opoziciji, 14 godina u opoziciji, koja ima danas perspektivu. Sve ostale su ili neke nove sa starim ljudima, mi smo novi. Dobro. A ovo su nove stranke imena sa starim ljudima, neki su bili ministri po 5 godina, pa kao imaju novo ime.
ili su stranke koje su toliko dugo bile na vlasti poput SPS-a da nije čudo da su još uvek relativno dobro stojeći. SNS je mlađa stranka od moje stranke. Dobro, sad zato mi je vređalo kad neko kaže, prvo ja nisam privezak niči, ali mi smo toliko ponosni na našu stranku da prosto ne bismo sebi dozvolili nikada da budemo štaka ili privezak, pogotovo ne mlađim ljudima. SNS je mlađa stranka u mnogo promeni, čemu od nas. Ali da je promenite ime, ste nije bili to promenima, to je dodatak. To je novi DSS. Hvala, hvala vam što ste bili gost hvala Markera. Gost Markera bio je Miloš Ivanović, predsjednik novog DSS-a na prethodnim izborima i jedan od lidera koalicije NADA. Samo nas gledajte.